s obzirom da jedemo sve i svašta, a bunimo se protiv genetski modifikovane hrane, mi vas pitamo šta mislite o srpski modifikovanoj hrani? Pa ne mislim ništa. Pa mislim da je to mnogo loše. Srpski? Šta je to? A koja je to? A kako bi to izgledalo? Pa srpsku hranu, Nemam pojma, to prvi put čujem. našu hranu, mi smo Srbi. Veštačku, šta? Što da ne? Ja sam za prirodno, naravno. Ne, ja sad sam prvi put da čujem to od vas. A modifikovana hrana, izvolite, uđite, probajte, što ćete da vam srolam, koju picu? Imate neku ideju? Pelatka, čkavalj, šunkicu i ostalo. Pa sad zavisi ako većina podržava ću ja. Ja sam za prirodno. Pametno, vrlo korisno. Kakva modifikovana. Pa sve što je iz Srbije, to je znači zdravo i dobro. Protiv sam bilo kakve modifikovane hrane. Kakva modifikovana. Znači neke i naše ne može. Radio Inter.